našu prirodu i prirodu u kojoj naša svi mi obitavamo. Sam opstanak svih vrsta i svih bića je vezana za ishranu. Dobar dan i dobrodošli u novo i prvo prolećno izdanje ProCredit Talksa. Zagazili smo duboko u mart, sunce nas je obasjalo, počinje sve da cveta i nekako s proleća bude nam se razni apetiti, a mi ćemo biti vrlo jednostavni i praktični. Pričat ćemo o onim osnovnim apetitima, znači o hrani i o ljubavi. Moj gost danas u ProCreditu je Filip Ćirić i veoma mi je veliko zadovoljstvo što si našao vremena, pored svih svojih obaveza, da dođeš u ProCredit i da malo sa nama proćaskaš o hrani za stomak i za dušu, da se ne lažemo, bitno nam je i jedno i drugo. Hvala na poziv. Nećemo početi ono klasično da te predstavljamo. Ajde, mogu samo da kažem da ko ne zna Filipa, upoznao ga je ove godine u serijalu MasterChef, koji je vrlo gledan i popularan na televiziji Prva. A osim toga, Filip je jako dugo prisutan na gastronomskoj sceni Srbije, Beograda. Znamo ga kao glavnog šefa u Homi, Homa Bistrou, ali i kao mentora mnogih drugih restoranđija, odnosno ugostitelja, pošto se Filip bavi i menadžmentom, odnosno ugostiteljskim inženjeringom. Pričat ćemo naravno i o tome tokom ovog razgovora. Ali ajde da ne krenemo na onaj, da kažem, klasičan način. Ja sam smislila da počnemo od nekih onako inspirativnih citata o hrani, pa da ih onda zajednički prokomentarišemo, pa će nas onda ti citati inspirisati i na neke teme koje možemo da obradimo, a koje, pretpostavljam, zanimaju i našu publiku. Da li se veliki šef, Filip, slaže sa Molijerovom izrekom da čovek treba da jede da bi živeo, a ne da živi da bi jeo? E, to je ona večna dilema iz koje množe mnogo pitanja da se izvuče. Da, dobra je misao i vrlo inspirativno deluje na razmišljanje o hrani uopšte, i o životu i uopšte toj celini. Pa šta znam, za mene je, dok sam bio mlađi, bilo najvažnije, važna ta tema kad se govori o hrani i živjeti da bi jeo na prvom mestu, jer svo moje upoznavanje sa svim standardima, ukusima i, jel, to mi je i posao, bila glavni motiv i zapravo nešto čega sam se pridržavao, ali kada prođe vreme, važno je i, bar to sad iz mog iskustva, važno je i sagledati i organoleptiku uopšte same hrane i prilagoditi je dobu u kome jesi. Tako da hoću da kažem da je važno birati hranu, zdravu hranu i hranu koja je najpogodnija za naš organizam. Sad, svi smo mi malo drugačiji, ali... A ovo je baš onako interesantno pitanje da se spomene ta tema o meri i o granicama. Mnogo se danas priča o tim granicama koje ljudi sebi postavljaju kada je hrana u pitanju. U nekoj smo eri dijeta, izgladnjivanja, ekstrema. S jedne strane imamo jako mnogo gojazne populacije, naročito na zapadu. Pa onda valjda kao neka kontrateža imamo ljude koji su potpuno izbacili hranu iz svog života, ne jedu ništa, piju vodu 50 dana, program ovaj, program onaj. Dakle, sve to negde u vezi sa tim da li nam je hrana potrebna da bismo živeli ili jedemo zato što volimo i zato što nam to ispunjava život. Dakle, negde je granica između, može da bude... Da, neka simbioza obe strane. Pogotovo kada pričamo sa šefom, ne možemo da... Pa ja sam privrgao više puta dijetama, zato što se desi da imam neki program preteran, ne program, nego zapravo posao mi je takav da u nekoliko dana moram da kreiram 20, 30, 50 jela i to je, dok svaku tu namirnicu probam kad je primim, kada dođe u restoran, zapravo kad ulazi u kuhinju,
I onda moram tu istu namirnicu da obradim, pa onda da spojim sa drugim namirnicama da bi dobio jelo. To je neprestano probavanje. I moje telo se razvalim ga sa tom količinom hrane. I samim tim moram posle da pređem na neku restriktivnu dijetu kako bi se vratio u nekakav balans. I to uopšte nije zdravo, jer zaista utiče na zdravlje i onda moja nekako dijeta, to jest ishrana, je uvek pod lupom. Baš zbog tih ekstrema idem iz jednu u drugu krajnost. Ali to je u opisu posla, pa ti oprošteno. Jeste. Pa mislim, ne znam, ja sam se navikao, ja sam, kad sam imao 20 godina, bio maneken. Tako da sam prevazišao ishranu koju sam imao. Pa mislim, ima to su neke svoje čari u tom dobu u kom sam ja, jel te, to bio. Ali sada je, eto, ishrana u svrsi zdravlja najvažnija po meni. I takav je i moj odnos prema kreiranju jela i kreiranju svih koncepata koje ja kreiram kroz moj consulting i inženjering. Tako da... Promenila se u svakom slučaju filozofija hrane u odnosu na ono nekad. I samo da ne ostanem nedorečen, ali i lepota je ono što ima najveći uticaj na to kako se mi hranimo. Lepota, lepi sadržaj kroz čin obedovanja, a s druge strane i kroz sam izgled, zapravo kako, koji su sad standardi lepote vitkog tela. Jasno. Mislim, lepog tela. Kuvanje je kao ljubav. Ili se predajte, ili ne ulazite u to. Evo, ja ću da priznam da ne ulazim u to. Mnogo često, verovatno i mnoge koleginice. Da. Prosto posao nam ne dozvoljava da se toliko bavimo. Za tebe je, pretpostavljam, više kuvanje ljubav. Jeste, tako je počelo. I dan danas jeste ljubav. Baš volim da kuvam. I to su neki trenuci gde ja sebe vidim kao alhemičara, jer tu spajam neku fiziku, hemiju sa dušom i ukusom. I za mene je kuvanje jedan čin koji je viši od same umetnosti. Tako da... Na to je uticalo, pretpostavljam, i neko tvoje odrastanje. Ti si iz Pirota, je li tako? Da. I ta možda južnjačka hrana... Da, duša. Koja je južnjačka duša i južnjačka hrana koja je i ukusna, ima i te malo jače ukuse i egzotičnije možda za nas koji smo sa severa ili za nekog Evropljanina koji je tamo na severu Evrope. Da li je i ta neka čulna specifičnost tvog kraja uticala na da se ta ljubav... Ja sad moram malo mit da razbijem. Zapravo, južnjačka hrana je dosta u velikoj meri koncipirana i oslanja se na mediteranski ukus i zapravo ishrani mediteranskog tipa. Te tako je na jugu Srbije mnogo zastupljenije povrće nego meso i masti koje su zastupljenije na... Tako je. I tu je velika razlika, zaista. I što znam, na jugu Srbije se... Evo, malo pre smo pričali van kamera da se u nekim južnim krajevima jede supa za doručak ili čorba, okej. Koriste se te neke često namirnice, to jest iznutrice koje mogu da stvore nekakvu viziju o tome da je južnjačka hrana jaka i teška, što nije tačno, jer iznutrice imaju više pektina, ne pektina, nego kolagena. Kolagen je sad hit namirnica, naročito za žene posle 40. To nema koja ne pije. Tako je. Zato su južnjakinje lepe žene. Dobro, da ćemo kasnije da prodiskutujemo. Sve u svemu, jede se mnogo više povrća nego meso. I to je vrlo zanimljivo. Da, jede se malo i sir, ali eto, kada u Pirotu uđete u kafanu, prvo jedete salate i donesu vam odmah salate. I vi se najedete od tih salate, onda posle kada dođe meso, više nisi gladan. Kome koliko postrao se ne, da. Tako da, eto, to je taj neki princip.
Uvek sam bila slaba na dve stvari, na hranu i muškarce. Ne ja, nego to kaže Dolly Parton. Da li je dobro da nam hrana kao takva bude izvor slabosti? Da li je okej da u 21. veku, kada mislimo o zdravlju i o tome kako da budemo u skladu sa prirodom, kako da živimo što duže, da li je okej da kažem, ma ne mogu da odolim ovom slatkišu ili ne mogu da odolim kad mi mama skuva pasulj sa rebarcima? Je li to okej? Okay? Apsolutno je okej. Okay. Mislim, Dolly je iz njeno vreme i breme je nekako bilo hippie, jel? I tada se razvijela ta ljubav u odnosu sa svim, sa samim postojanjem. Tako da i to, ta njena izjava jeste jako lepa i dan danas se prepričava i svi je koriste često, a i ja isto mislim da na ljubav prema hrani i sam taj čin i odnos stvarno stvaraju nešto više i daju neke posebne doživljaje. Naši stari često govore, bar tamo u mom kraju na severu, da je jako dobro da jedeš kod kuće i da jedeš onu hranu koju ti pripremaju oni koji te vole, zato što unesu tu energiju. Jest. I zato kao treba jesti kod kuće, ne zato što možeš da ispratiš kvalitet namirnica, nego zato što je ta hrana pripremana sa jednom specijalnom energijom ljudi koji te istinski vole, jer hrana je od Boga, pa onda preko onih koji ti je pripremaju i neka energija dođe do tebe. Jel se ti slažeš sa tim? Slažem se, apsolutno. Imam jednu prijateljicu koja je Reiki master i kaže tvoja energija kroz tvojih ruku prolazi i dolazi do naših organizama. Ti si čarobnjak, ti to tako sve radiš. Tako da slažem se u potpunosti da je to baš tako. Fiki nas sve voli, to je moj zaključak. Ja ovako kao avatar neki širim ljubav. Pa mislim, jeste, da, stvarno jeste tako. Jeste tako, pa da, mislim da to ne samo ljudi koji često jedu po restoranima ili koji su imali priliku da probaju specijalitete u različitim restoranima, mogu da osete zapravo tu neku kreativnost, energiju. Ali mogu da osete i dušu samog kreatora. E. A sad zavisi kakav je kreator. Kakav je kreator, a i mi moramo onda ta naša čula malo da istreniramo, da mislimo o tome. Ono što je danas jako čest fenomen, jedemo u brzini, čak i kad jedemo kod kuće, uvek nam je neki ekran tu, posebno za deci, stavljamo ekrane da bismo ih nahranili, ali mi sami nekad se ogrešimo od to jelo koje jedemo, pa onda usput nešto čitamo i samo jedemo da bismo jeli. Pa da, ja kad jedem... Koliko ćeš da, koja nam kazna sledi za takvo ponašanje? To nije fair, je li tako? Pa ja mislim da nije fair, da. Mislim, naravno i moje dete jede, gleda crtani. Ja to ne radim, ne znam, nemam tu naviku, ali pa ne znam šta bih rekao. Mislim da je obedovanje jedan čin jedne porodice koja samo opetovanje, ne samo i porodice, nego i prijateljstva i razmene opet te energije o kojoj pričamo. Ja mislim da je to čin kada mi treba da... Da budemo usmereni, jel, jedni tako je, da naša tela budu opuštena kako bi ta hrana mogla najbolje da nas prožme. A kada gledaš nešto ili radiš nešto, tvoj organizam je zapravo u nekom drugom grču. Možda ne baš grču, ali u nekom drugom stanju. I onda... Da, to je problem možda ljudi 21. veka da se... zaboravili smo da je sasvim okej fokusirati se na jednu stvar jednom trenutku. Da. Mi smo uvek nekako, pažnja nam je rasuta na više stvari različitih, pa tako nam hranu niko ne doživljava ili većina nas ne doživljava kao čin kojem treba da se posvetimo i u kom treba da budemo, nego kao nešto usputno, čime kao napunimo bateriju, odnosno energiju, pa idemo dalje. Ali to je naš problem. Ali evo, ja imam primjer. Kada ja tražim, evo sad u Masterchefu ili kad odem u neki drugi restoran, pa čak i u mom pre svega, u mom, kada probam neko jelo, ja želim da razmišljam o tome šta se tu desilo, koji su procesi, koji su ukusi, koje su to kombinacije, koji su to spojevi, šta se meni dešava. Mislim, taj trenutak je stvarno neki, mislim, trenutak gde su sva tvoja čula uključena. I samim tim osjećaš, mislim, zapravo razvija se i nekakva emocija u tom trenutku. I sam taj čin je nešto posebno. Što mi plaćamo restorane koji imaju, recimo, te malo
razvijenije sadržaje u usluživanju i u predstavljanju same gastronomije kroz te neke performanse i samim tim kroz te ukuse. Kada uzmemo neki menik u kome idu sledovi jedno po jedno jelo i svako to jelo ima nekakav svoj sadržaj. Naravno, u manjoj količini da biste mogli sve da stavite u sebe. To su senzacije i te senzacije zapravo nas na neki način oplemenjuju kao kada gledamo, ne znam, balet ili neku pozorišni komad ili sam film, nije važno, ne mora da bude, ne znam, kakva god umetnost, pa slika, ali kada se hranimo, imamo više čulnu senzaciju u odnosu na sve ostalo. Te zbog toga opet ću ponoviti, mislim da je gastronomija i jedan viši nivo umetnosti. Evo ovako, kad si nam objasnio, ja bih rekla da si apsolutno u pravu. Ja stojim iza toga. Prvi sledeći obrok da razmišljamo o ovome što smo sada čuli. Niko ne može da misli kako treba, voli kako treba i spava kako treba, ako nije večerao kako treba, kaže Virginia Woolf. E sada, hrana nam je gorivo za sve na neki način, jeste naša energetska potreba, mi bez hrane ne možemo da funkcionišemo, to je u našoj prirodi, ona nas pokreće. Da li hrana, evo, sad smo se dotakli toga, budi nam sva čula i sva čula su nam uključena ako se tome prepustimo. Ona čuvena tema, hrana kao afrodizijak. Da li možemo nekim izborom namirnica da utičemo na neke naše senzacije koje želimo u tom trenutku da razbudimo? Da li je to mit? Hrana u činu afrodizijaka je samo ona koja nas leči i koja nam daje dodatnu energiju. Isto tako, hrana je i ubica kada je konzumiramo u vreme i kada to nije dobro, kao što gospođa kaže... Ja ne znam što je Virginia Woolf večerala, ali očigledno je bila zadovoljna. Da, verovatno je imala neki drugačiji ritam, mislim, da. Potpuno legitimno, ali da, na primjer, nekome smeta. Ja ne mogu da jedem posle šest, ja kad jedem posle šest, ja sam sutradan, ne osjećam se dobro. Mislim, ne osjećam se ni uveče dobro, a kamo i ujutro. Zato sam primetila da mi se razlikuju. Neko ne može da legne praznog stomaka, opet kad ga vidiš ne izgleda, nije gojazan, nego prosto metabolizam mu je tako namešten. I mislim da je negde i normalna stvar, ne znam da li se slažeš sa mnom, da slušaš svoje telo, da. Ali da budeš umeren, pa ako pa, si gladan. Najbolje tako, da. Da. Najbolje tako. Ja imam faze sad, recimo, u mojoj ishrani, pošto ja osciliram sa kilažom ozbiljno. Imam periode kada se potpuno izbacim neke namirnice koje želim da moj organizam ne konzumira i da organoleptiku, zapravo te organoleptička svojstva drugih namirnica koje mogu da zamene, koristim. U smislu, recimo, proteina, kada ne imam perioda da ne jedem meso, onda jedem više povrće sa zapravo biljke, plant-based food, koja ima u sebi više proteina i onda to na taj neki način zadovoljim svoje potrebe i prija mi. Mislim, stvarno mi prija. Osjećam se drugačije, izgledam, podmladi me kad jedem. Ali to sam ja. To ne znači da je za nekog drugog... Da važi ista formula. Tako je to. I mislim, sama ta ishrana i po krvnim grupama je vrlo važna. Onda za pol, onda za starost, za sve. Je li imaš to na umu kada kreiraš neka jela? Uvek imam sve to na umu. Da, stvarno je. Znači, ženska, muška jela, je li tako? Nešto što bi... Pa ja sam... Nije samo količina u pitanju, nego izbor namirnica u pitanju. Pa jeste, i stil i trend. Mislim, mi smo obuzeti trendovima i brendovima. Onda je vrlo zanimljivo kako koketirati sa potrošačima, to jest sa konzumentima tvoje hrane, kroz te neke formate. Da, moraš da ispratiš trendove na globalnom nivou i u raznim branšama, ili da bi ta hrana bila dopadljiva. Pa i mislim, samim, recimo, i sezone i tako dalje. Ja se sećam, jednom sam imao, dosta sam čitao samoj ishrani i jednom je bio savet, ne znam, to je bilo davno, pre 10 godina, ali sećam se da, recimo, za moju krvnu grupu, za moje doba životno, je bilo potrebno da, ne znam, jedem u većoj meri
ne znam, sećam se, bila je to dinja, sok od celera, tad još, to sad je, jel, sad svima celer zeleni prija ujutru, jel? Ali to nije tačno, verujte mi, nije tačno. Mislim, tačno je za neke, ali nije za sve. I sećam se da me to baš podmladilo bilo. Znači, izgledao sam kao neki, ono, maloletnik. Kao maloletnik. Onda zatim, ajurvedska ishrana, gde je, mislim, jako je kompleksan pristup celom tom sistemu. Da, ali trudio sam se, Boga mi, skoro godinu dana sam tako. Ja sam imao utisak da lebdim, da tlo ne dodirujem dok hodam. Toliko sam bio sam sebi lagan i providan i tako dalje. Tako da ima, postoje neke... Postoje neke recepte da. Koji stvarno rade možda. Rade, tako je. A onda kad uzmem... Ali je tu i vera. Ja mislim da je to negde malo i ovaj... Pa jest, naša mislim, vera ceo, da ta ceo slan. Nešto da prinese nečemu. Ali ja volim da to menjam, eksperimentično stalno s nečim novim, da dolazim do novih saznanja i onda pravim neku svoju celinu i to me tako nadahnjuje. To je to. Bolje je pojesti koricu hleba u miru nego pun sto hrane uz puno briga, kaže Ezop. Mene je ovo inspirisalo da te pitam i da malo porazgovaramo, a već smo spomenuli, taj sociološki aspekt hrane koji je jednako važan kao i ovaj, da kažem, fiziološki. Hranu pravimo za nekoga ili za sebe, a polazimo od toga da sebe volimo i da ćemo sebi da serviramo nešto što je vredno i što je vredno da bude u našem organizmu, je li tako? A isto tako i za ljude koji su oko nas. Najlepše je jesti hranu, bar ja isto volim da se hranim u nekoj grupi i najviše volim da sam s prijateljima i sa ljudima i sa porodicom u nekim dobrim okolnostima. Pa to je baš u vezi sa izborom tvoje profesije. Izabrao si da se baviš ovim, verovatno zato što i ti tako razmišljaš. Pa razmišljam. U restoran dolaze ljudi ne sami, nego dolaze u društvu, ili tako? Tako je. Mislim... Pre svega, mir je jednako sreća i mir je mnogo više od same senzacije. Jer mi svi nešto kao žudimo za nečim da se epohalno desi, da nas zapljusne nešto. Vau, a u stvari treba da budemo u nekom miru kako bi mogli da sve to osetimo i proživimo bez ikakvih, nemam pojma, šljaštećih momenata. Slažem se, hrana treba da se stvara i konzumira u miru, a kad kažemo to prijatelji i ugodnost jednog restorana, zapravo čoveka navode da bude u miru. Znači, ta osjećaj prijatnosti u stvari dolazi iz mira. Pa da. Bez obzira što je smeh za stolom. I to je, i to je prvi korak u pružanju usluga na delu. Tvoj posao je odličan i da ovako malo psihološki, da kažem, skeniraš Beograđane ili u stvari ne samo i Beograđane, kod tebe u restoran dolazi i stranci, znači dolazi jako mnogo različitih ljudi. Kako bi ti ocenio ponašanje naših ljudi? Jesu oni u miru? Jesu okej? Ili možeš da primetiš neke fluktuacije u raspoloženjima, u društvenim nekim fenomenima ili krizama koje se dešavaju? Pa da li se to oslikava i na atmosferi u tvom restoranu? Na neki način. Pa... Da sam... Ali sam sad isfilosofirao svoje pitanje. A da, kako da kažem jednostavno. Moram da pravim opus od 25 godina unazad, ali... pa sad, recimo, sav taj dolazak Rusa, pa i Ukrajinaca, ali i više Rusa, naravno, kod nas, u našu zemlju, dosta je promenilo taj nekakav, kako bih rekao, ambijent u restoranima. A počeli su da otvaraju svoje restorane, da, ima negde oko... i ugostiteljske objekte i vinoteke i donose neke nove trendove svoje. Prošlog meseca sam izvukao statistiku, bilo je 42 ugostiteljska objekta u Beogradu. Koje su otvorili Rusi sad u poslednjih nekoliko godina. Tako je, registrovano kao ruske ugostiteljske mesta. Mislim, gde su Rusi vlasnici. Sad, verovatno, za ovih mesec dana ima ih bar još 10. Baš je u nekom rastu. E sad, zanimljivo je što je sve to možda 2-3% povezanosti između tih nekih ruskih običaja i onoga što
oni kroz svoju kulturu i ponašanje i nose i nas ovde. Pa nekako je sve to malo pojmeno. Ne znam kako bi to definisao. Ali kod tebe u Holandiji... Ali još, uvijek se upoznajemo, da. Tako da se promenilo. A kod tebe u Holandiji konstantno, da kažem, konstantno ima ljudi, konstantno ljudi dolaze, dobro su raspoloženi. Pa drugačije je recimo u bistrovu, a drugačije je u restoranu. U bistrovu je veća fluktuacija i mi tu prosto svi su... svako za svojim stolom, kako bih rekao. Ne stvara se nekakav ambijent. Mislim, tog mesta zapravo ambijent je gužva, prolaznost i ta neka dinamika gde sve nešto zvucka i postoji neki zvecka i postoji neki žamor. A u restoranu se oseti, zato što je jako dosta manji broj ljudi. Tu dolaze ljudi, kao što sam malo pregovorio o tome, da je taj naš performans u serviranju te naše hrane nešto što se sve vreme očekuje dok ti sediš i onda, šta znam... Možda se posvetiš svakom gostu i svakom stolu. Jeste. Tako da tu u najvećoj meri kreira kretanje konobarica koje poslužuju, uslužuju, komuniciraju sa svima i malo je kamernija atmosfera u odnosu na bistro. Ali, s druge strane, u restoran dolaze uglavnom u malo svečanijoj toaleti, pa onda svako voli malo da mingluje, da izađe, da puši ispred, da ode do toaleta, da je to taj neki trenutak povezivanja i da, ne znam, širenja nekog tog uticaja na druge. I stilski se promenilo baš u tome što, recimo, najviše sada ima Rusa, jel? I mislim da su ekstravagantniji od, kao pojave su ekstravagantniji od nas, ako to mogu tako da kažem. Nije pravilo, ali ajde da kažem tako. I ta energija koja se osjeća, u početku je zapravo to bilo sa manje stila, imali su nekako... Ja mislim da su se ti neki ruski standardi u tom socijalnom u ponašanju, zapravo njihovom, se malo prilagodilo našim nekim standardima. Ja bar tako osjećam. I onda, da, u početku je to bilo, priđe konobar, gost te ne pogleda. Dakle, ne možeš da ga dozoveš, ne možeš da mu se obratiš, možeš da prodrmaš, ej, hoćeš nešto. Ne. Sad je to drugačije, sad postoji taj moment kada prilazi konobar da se on okrene i nešto kaže. Znači, onda kada sedne, kad je navaljen, ne pomera se. Možeš staviš štanje tamo preko puta, mislim, baš je nezgodno. Dok dobro, sad znači, toga više nema. Promenilo se. U tom psihološkom i sociološkom aspektu razne ljude srećeš i puno različitih stilova ponašanja možeš da nam preneseš. Meni je interesantno, osim toga, osim ove gastronomske priče na koju ćemo se još malo vratiti kada su trendovi u hrani u pitanju, tvoja preduzetnička priča. Mi smo banka koja radi mnogo sa malim biznisima i negde smo i prepoznati kao banka za mala srednja preduzeća i za preduzetnike. Tvoja preduzetnička priča je negde u ovom momentu možda čak i dominantnija u tvom nekom, da kažem, odnosu vremena koje trošiš, možda na ovu gastronomsku, zato što imaš, kako si rekao, firmu Mint za ugostiteljski inženjering. Znači, ne samo da se baviš svojim restoranom, nego ono što si naučio kroz svoj restoran i kroz svoje dugogodišnje iskustvo u drugim restoranima, sada prodaješ kao, da kažem, know-how za druge vlasnike restorana. Ko su danas ljudi koji u Srbiji otvaraju restorane? Iz kojih su oni branši? Jel moraju da imaju neko predznanje ili može da dođe jedan bankar i da kaže, e, sad ću da otvorim restoran. Filipe, najčešći primjeri... Hvala. Najčešći primjeri su zapravo klijenti, tačnije, ljudi koji već imaju nekakvo iskustvo u ugostiteljstvu i potreban im je upgrade. Mi imamo master klas baš na tu temu, kako pokrenuti biznis, kako ga izgraditi, kako ga plasirati, kako prosto preživeti. Jer neka statistika kaže da 80% investicija u restoranski biznis
propadne u prve tri godine. Zato što ljudi misle da je lako imati kafanu i restoran. A to su... Predrasude, definitivno. Pa je, da. Mislim, ugostiteljstvo je jedna privredna grana i biznis koji je, opet, Forbes kaže, treći na listi po svojoj kompleksnosti. Kada vi analizirate ugostiteljstvo kao biznis, on je više od corporate biznisa, zato što je u corporate biznisu jedan direktor drži grupu od 10 egzekutora u njegovom timu, pa sad jedna korporacija ima 20, 30, jel te, takvih sistem, da, celina. Velikog, da. To isto ima i jedna mala kafana. Samo što taj jedan inženjer nema ko da mu pomogne. E, a to je ono što si ti prepoznao. Mora da radi za desetoro. To je nešto što fali na našem tržištu. No. I sada ljudi kod tebe to mogu da nauče. A ti si to spontano učio, tako? Da, spontano, naravno, spontano. Mislim, kroz iskustvo, kroz iskustvo najviše. Filip je, da podsjetim, ali... počeo si kao, bio si konobar, bio si kuvar. Pa ja sam počeo zapravo kao kuvar. Kad si počeo da izlaziš među ljude? E, pa to kao da. Kao šef. Da, kao šef, pa da, 2002. godine, mislim, tad sam imao 22 godine manje, a tad sam imao jedno 6, 7, 8 možda godina iskustva radnog. I brzo sam nekako voleo da se istaknem, to je do mene, mislim. Voleo sam da predstavim sve to što napravim i da dođem do gosta i da ga pogledam u oči šta, kako on to... Onda se ja tresem, ko u, evo sad u Masterchefu, ovi takmičari kad dođu s onim tanjirom ispred nas. Ne znam što me to vuklo da radim. I onda na taj način sam se i povezao sa... usluživanjem, ne samo proizvodnjom. I tu se izrodilo sve nadalje. Pa sam onda ušao i u menadžment i onda u svoje neke investicije. Sa 2004. godine... Da, 2004. godine sam imao prvi svoj restoran. I to je bio jako jedno impozantno mesto. New York Times je rekao da je to vanvremenska kapsula Srbije. Mislim, koncept koji smo mi tada stvorili, ali sada da ne gnjavimo o tome. Bilo je stvarno super uspešno i vrlo super uspešno smo pukli. Restoran se zvao Eklektika. Bio je u jednoj kući tamo u Zemunu, u Njegoševoj ulici. Ali da, davno prošlo vreme, ali jako dobra lekcija i veliko iskustvo. I onda... Nakon toga sam hteo da prestanem da se bavim ugostiteljstvom, pa sam se bavio nekim drugim poslovima, ali opet sam prepoznao tu svoju, to svoje preduzetništvo. I eto, od tad do danas volim da kreiram i sprovodim svoje sisteme i to je to. I očigledno ti ljudi veruju jer imaš dosta, da kažem, klijenata koji su prošli tvoju školu. Klijente, da, nisam odgovorio na pitanje, tačno. Mnogo je godina i za mene i da, mnogi šefovi i ugostitelji danas su bili moji saradnici. Ja ne volim da kažem radnici jer ja vodim to timski, liderski, nisam bosi uopšte, ali eto, sada me teraju da budem bosi, ali ja to ne umem. Ja sam i dalje taj ko ne ume to da radi. A tako, šalim se stalno sa mojim timom kao... Ali si u svakom slučaju posao, spominjao si i proširio na region, ne radi se tu samo o Srbiji, nego postavljaš neke restorane i, da kažem, obogaćuješ ugostiteljsku scenu i u Makedoniji, i u Hrvatskoj, i na Primorju. Tako znači, je, tu sam u regionu, jeste, istina. Da, tvoj duh u celom regionu. Često se prepozna moj stil kada je u pitanju, recimo, fina gastronomija, jer ja tu imam, ne znam, nekakvu moju specifičnost, da, koju neko ko me poznaje može da prepozna lako. Da, to jeste istina. Moje kolege, zapravo ugostitelji koji mene angažuju za
ceo ovaj proces jeste zapravo taj gde mi imamo jako dobro razvijen taj ekonomski aspekt pristupanja poslu, pravni aspekt i marketinški. I naše kreiranje naših sadržaja je i veoma temeljito i sa jakim korenom, nešto što je što stavlja biznis na jak temelj, na stabilne noge. I to je ono što sve više i više se prepoznaje i zapravo karakteriše nas. Mi smo imali jedan slogan vrlo zanimljiv i dan danas ga koristimo, ali ne u tolikoj meri. Zaštitite svoju investiciju time što biste angažovali consulting. I to jeste iskorak i nešto što nagoveštava i naglašava zapravo rezultat naše potencijalne saradnje ili uopšte saradnje. I to jeste istina, jer sa našim ekspertizama i ja govorim naše zato što je čitav tim, nisam to samo ja. Ali u prvim tim koracima i u prvoj komunikaciji sam ja. Tako da te naše procene i kreiranje biznisa je za mene svaki put izazov, a za našeg klijenta nešto što je veoma dragoceno. I volimo da damo primer. Često se desi da već kada su pogrešili, investitori dođu do toga da nas angažuju, gde mi moramo da ispravljamo krive drine, gde, ne znam, ako je neka zgrada već izgrađena na osnovu, ne znam, mišljenja jednog, ja sam vrlo povezan i sa arhitektama, jer taj inženjering koji mi dajemo, mi zapravo kreiramo sanitarne saobraćajnice zajedno sa protivzaštitama na radu. I onda, kada se kreira nekakva zgrada ili hotel ili restoran, nije važno, fast food, mora da postoji jedna profesija. Logika neka i pravila, jeste, koja će da sutra budu od koristi. Jeste. I moja neka, možda je da ne kažem borba, ali proces u kome smo mi trenutno, sve smo uspešniji, je taj da konsolidacija sa samim arhitektama mora da bude sprovedena u saradnji sa našim ekspertizama i doktrinama i znanjem uopšte o svemu tome. I tako, kada mi tu napravimo sve od početka, to ima, ne znam, višestruku vrednost zbog toga što posao funkcioniše zdravije, nema uskih grla, nema preinvestiranja i kupovine nečega što je nepotrebno i nisi prosto pogrešio i napravio manje kapacitete u odnosu ili nesrazmerne kapacitete prema uslužnim kapacitetima. I onda, na kraju, mislim, često, kada izvučemo tu neku računicu i podvučemo crtu, to kada nas ne angažuju na samom početku, kada je ideja, kada se pravi taj projektni zadatak, uglavnom može da se duplira trošak. Dakle, a mi to ne kažemo, kažemo bar 30%. Ne kažete javno, nekad u podcastu spomenete. Nekad u podcastu, ali da, u podcastu kažemo da, ali je stvarno su primeri, drastični, neverovatni da. Primeri, da. Kakav perfekcionizam, prosto, mislim da mi kada uđemo u neki restoran ne razmišljamo koliko je tu stvari, u stvari, da. Bitno i koliko sve mora da funkcioniše. No, da. Takav perfekcionista, rekao da si neka devica u horoskopu ili jesi? Nisam. Ja sam, lav sam u horoskopu. Ali si perfekcionista, volim da budem u svakom smislu. To. Hvala ti što je to tako, zato što u svakom biznisu ja mislim da je važno da budemo profesionalni i mislim da ljudi to osete na kraju krajeva. Pa jeste, i da onda stvar štima. Mnogo je važno, da. Ajde malo da restoran Homa ima preporuku Mišelinovu, je li tako? I
Ajde te prvo pitam kako to jedan proizvođač guma Michelin da bude uključen u ocenjivanje izvrsnosti hrane, kakve to veze ima jedno s drugim, je li to došlo slučajno? I da malo demistifikujemo te čuvene Michelinove zvezdice, koliko su one važne ugostiteljima, a koliko su važne nama kao korisnicima, odnosno klijentima? Michelin jeste, da, fabrika koja proizvodi gume i mit, priča, istorija govori da je sama fabrika htela da napravi nekakvu mapu, to jest rutu, kojom bi se kretali distributeri, to jest transporteri guma do određenih destinacija, da imaju nekako pobrojana mesta gde bi mogli da se hrane, odmore, pošto Michelin isto i ima taj vodič i za hotele, za ocenjivanje. Da, ocenjuju se i hoteli. I to je, evo, čini mi se da je taj vodič zelene boje. Čini mi se, nisam 100% siguran. I isto tako i restorani. Sam gajd je dobar, mislim, dobro je za prodaju, ali ne znači nužno da tvoja gastronomija bolja ili gora od drugih. Mislim, tvoj restoran, lično. To je sad široka tema. Naprimjer, baš sam preksinoć pričao sa prijateljima kad sam bio u Brižu, u restoranu koji je star 30 godina i već 20 godina ima tri Michelinove zvezdice. Taj standard kada je on dobio tri Michelinove zvezdice je ono presmešan za današnje standarde. A znači oni su pooštrili kriterijume u tom smislu? Ne, nisu, samo prosto razvoj civilizacijski je to izvesno da smo sada na nekom drugom nivou. Tehnološki smo mnogo osvešćeni, napredni, da, i možemo mnogo više i mnogo preciznije i bolje i tako dalje da uradimo. Dok recimo oni, taj restoran, mislim, baš je dobar primjer to što navodim, gde se poslužuje, ne znam, neki sos koji je, postoje pet osnovnih soseva koji mora da svaki šef zna i ti sosevi nikad ne idu, ako pričamo o malo visokoj gastronomiji, nikad ne idu tako banalno i grubo, samo on. Mora da bude upgradovan sa još nekim dodatnim detaljima. Da malo preduboko, da ne gnjavim. Tamo sam dobio to, ne znam, bešamel, klasičan, sa nekim jastogom i tako, bez veze. Nije to. Nije ništa. ne znam šta bih rekao. Ali tri zvezde. Dok recimo, dešava se danas, recimo, restorani sa tri zvezde koji su i dobili u poslednjih, recimo, 5 godina, to je nešto neverovatno napredno i fantastično, gde dobijate sa manje mnogo više, gde je perfekcionizam na najekstremnijem nivou. I to je nešto gde neko se osjeća prijatno ili se ne osjeća prijatno, mislim. Da li Michelin, koliko sam čitala, ne ocenjuje samo način pripreme hrane, odabir namirnica, konzistentnost, nego ocenjuje i neku atmosferu u restoranu i pristup i taj tvoj show program koji napraviš kada izneseš pred gosta svoje jelo. Ulazi. Samo sam hteo da poentiram da zapravo mi ugostitelji kreiramo hranu koja treba da bude ukusna i da imamo goste, to jest konzumente te naše gastronomije. Kad kažem gastronomija, mislim i na čin usluživanja, ne samo proizvodnje neke hrane. I Michelin jeste da malo pomaže da, ne znam, neku ciljnu grupu sprovede do tvog restorana, više kao ja doživljavam. Turistički vodič. Da, tako je. Jer će turisti da pogledaju u tom gradu, aha, ovi restorani, znači ovo je nešto što je međunarodnim standardima validirano, dakle vredi, neće pogrešiti. Ali što ne mora da znači ako nemaš Michelinovu zvezdu, ako nisi u Michelinovom vodiču, da si loš, tako je. Dakle, svi ostali imaju neku svoju vrednost. To je sad to što nisu davani, pa sad mislim, Bože moj. Eto, to je to. E sad,
nama svima, jel te, ego ne dozvoljava da ne budemo najbolji. Da, i onda moramo tu, da uđemo u trku, jel to da? To je, da, bojno polje gde se svi trude. Svako ima svoju trku koju trči. Ono što mi je isto interesantno, u svakom našem podcastu, iz koje god branše nam dolazi gost, mi pričamo o održivosti, zato što je to stvarno jedna tema koja se tiče svih nas i svačiji doprinos se računa u cilju spašavanja ove naše planete lepe na kojoj živimo. Takvi trendovi su prisutni i u gastronomiji. Sve više se govori o održivoj hrani, o hrani koja emituje manje CO2, pa onda kada se razmišlja koja je to hrana, pa to je neka hrana koja je lokalno uzgajana, koja je s našeg podneblja, gde, koja nije putovala kilometrima s nekog drugog kraja sveta, gde se nisu trošili resursi na transport, pa da se jede sezonska hrana, da ne jedemo neke jagode kada im nije vreme, nego da jedemo ono što nam na ovom podneblju sada sazreva i što u stvari vraćamo se nekoj prošlosti, čini mi se, nekada su se ljudi tako hranili, jeli su ono što im je tu i što je u tom trenutku priroda namenila da bude zrelo, je li tako? Koliko je tebi taj trend interesantan i koliko mu težiš u Homi konkretno? Težim ka tom trendu inače i kad su u pitanju i svi drugi projekti, ne samo Homa. Da, mislim, moramo da čuvamo prirodu, moramo da čuvamo našu prirodu i prirodu u kojoj naša, svi mi obitavamo i živimo. I da, postoje, vrlo je važno i kada smo kod Mišelina, da se to isto naglasi, da su, i oni propagiraju zelenu osvešćenost kroz dodeljivanje, kroz dodeljivanje neke zelene detelinice pored zvezdica. A to je znači nešto novo? Pa relativno. Tu nešto pred koronu je to počelo da, pre recimo 5 godina, su počeli da dobijaju neki restorani. Mislim da je dobilo u prvoj toj godini nekih zapravo 50-ak najčuvenijih šefova širom sveta su se preokrenuli, zapravo implementirali samo održiv sistem poslovanja, gde je uključena prerada i prečišćavanje pre svega otpadnih voda, onda zero waste, zapravo ceo princip pripreme hrane bez otpadaka. Sve što manje, da. Tako je, onda se uključio i jedan najnoviji sad trend u gastronomiji, procesi fermentacija. E, o tome si pričao, nešto to je otpada se prave. Da, da, to je vrlo važno, da, napomenuo sam. Dakle, kroz te, Šta je u stvari ta fermentacija? Šta se tu ukratko dešava? Pa, eto, kada imamo, na primer, stari hleb, od njega sa starterima napravimo miso, pasta daje umami, tačnije dubinu ukusa. Onda sama ta dubina je naši receptori, naša misao, jako zapravo ima poseban nadražaj u odnosu sa tom dubinom ukusa i to stvara nekakvu posebnost, jako teško rečima opisivu. To je ono što nas vezuje za nekakav ukus, za nekakvu senzaciju. Čekaj, to je stvarno istina ili ovo sad neka priča koju ne poverujem? Nije, to je to samo. Gola istina. Eto, ja sam samo našao način da interpretiram. Da, znači, sve se svodi na to da iskoristljivost namirnica bude što veća i da zapravo se vraćamo na taj jedan humani princip da hrana je zaista negde od Boga i ne treba je bacati i treba je poštovati u tom smislu, pa uvek ima način da se ona iskoristi. I lepo je što je takva jedna ideja postala trend i da smo ju osvestili konačno. Pa bilo je nužno. Bilo je nužno i krajnje vreme. Moram da te pitam i za master šefa. Osim što si šef, ti si i master šef i sad, kažem, i oni koji te nisu znali, sada te znaju po ovom serijalu. Kako ti se dopada tvoja uloga u tom show programu?
Zašto je kuvanje uvek interesantno? Što nas privlači da, kad smo kod kuće, onaj 24 kitchen, držimo makar i na silent, ali da vidimo nešto se neko koji tu nešto secka, kuva i priprema? Pa nas, sve nas hrana povezuje. I sam opstanak svih vrsta, svih bića je vezana za ishranu. I eto, to je jako lepo baviti se tim poslom i da mislim da je hrana nešto što mi svi jeste nam zajednički neki imenitelj. Živimo zajedno, da, zajednički imenitelj, baš to sam teo i reći. Ne možemo da se ne hranimo, eto. Da, ne možemo da se ne hranimo, jeste. Da budemo svi ovaj nekako, osjećamo taj osjećaj, imamo osjećaj pripadnosti zajednici. Tako je, pa da. Najdivniji čin je kada ja volim da gledam ljude kako jedu. To mi je neki, da ne kažem šta. I kroz taj čin ti možeš da vidiš, mislim, bar ja mogu da vidim svašta o toj osobi i mogu da osetim kako se ona takođe osjeća u datom trenutku. Od raspoloženja do nekih drugih dubljih emocija. Jeste, tako da i mi to sad nesvesno prenosimo jedni na druge, utičemo, mislim, te refleksije su tu svuda oko nas, jel? I onda je to stvarno lepo. Jesi zadovoljni u Masterchefu? Jesam. Pa, počeli smo, prva sezona je stvarno uspešna i ne znam da li smo očekivali ili nismo, ali smo napravili dobar šou. Napravili dobar šou, nešto što povezuje porodice i mnogo mi je drago. Deca vole da gledaju emisiju i drago mi je što gledaju neku emisiju gde je apsolutno uključena lepa emocija i vrlo transparentno obrazložena šta se zapravo tu dešava i ne izgovaraju se ružne reči. Sve je lepo, kulturno, izvolite, hvala, ukusno je, lepo ste uradili. I to je emisija koja daje takvu poruku i to je veliki uspjeh i preponosan sam na to što sam ušao uopšte u Masterchef, što su me i pozvali da budem deo žirija ili sudija. I nama publici je drago što te gledamo i tamo. I hoću još samo nešto da tu imam priliku da kažem i ja nešto što je korisno, možda korisno da za sve. Tako da, sami takmičari su od prvog kuvanja do poslednjeg, eto to ovog finalnog koje će biti sad u subotu, potpuno smo ih promenili. Jer oni, mnogo, je li tako? Da, ali njihova suština, odnos prema samoj gastronomiji se promenila. Oni su se samim tim dosta promenili i taj naš uticaj na njih je bio i etički, i plemenit, i ne znam kako, i kvalitet, tako je, i to je onda dobro. Što na kraju se bore za pobedu, zapravo oni su već pobednici, svi ti koji su došli do polufinala i finala, jer su došli kroz taj drill, kroz mnogo, mnogo sati snimanja i postigli, eto, nekakav uspeh. Tako je. I taj ko će zaradi 50.000 evra, blago njemu, to je to. Na kraju malo nagrade. Svakako, približili smo se mi kroz ovu našu lepu priču i ukusnu priču o hrani i kraju našeg podcasta. Mnogo ti hvala na vremenu, mnogo ti hvala na svim ovim inspirativnim temama. Mislim da si nam svima negde pomogao ili bar si nas podstakao da sledeći put kad sednemo posebno u neki restoran i kada se zaista neko potrudi da tu hranu lepo pripremi prvo pa onda aranžira za nas, da joj se posvetimo i da joj vratimo i tom šefu i tom tanjiru, da uzvratimo, jeste, da uzvratimo istu tu pažnju i tu emociju. Mislim, energija kruži, emocije kruže i negde se zaista sve na ovo proleće lepo svodi na ljubav. Tako je. I eto, u tom maniru i završavamo podcast. Sve vas pozdravljamo. Dobrodošli ste kod Filipa u Homu. Ako planirate da se bavite ugostiteljstvom, nemojte da se zalećete i da glavom prolazite kroz zid. Ima neko ko sve zna i ko će da vas uputi na pravi način. I gledamo se i u Masterchefu i navijamo za najbolje. Sve najbolje i do sledećeg susreta. Doviđenja.